Muzičar svjetskog glasa koji je upravo digao svoj glas kada je Ministarstvo kulture ukinulo budžet Nišvilu. Stjepko Gut je gost emisije 15 minuta. Dobrodošli. Hvala i bolje vas našao. E, ovako, malo smo se podsjetili toga kada ste vi reagovali pošto je Ministarstvo ukinulo da. Budžetiranje Nišvilu. Da li biste ponovo stali uz Nišvil? Kakvi su vaši utisci? Kako da ne, naravno da bih stao. Zato što u ovim mojim godinama, posle toliko godina putovanja po celom svetu, sviranja sa velikim brojem baš ovih, kako bi rekao, velikana, najvećih velikana, i budući da sam bio uključen u edukaciju i preko toga što sam radio ove neke akademije po Evropi i tako dalje, ali uz Klarterija, po celom svetu. Ja sam isto u Americi bio 8 godina gost profesor u New Hampshire na akademiji i mnogim drugim mestima. I zato što ja shvatam koliko je bitna ta edukacija mladih, koliko je ima. Kod nas to još nije razvijeno toliko da kažem ajde, to je dovoljno. I uvek je dobrodošlo kad oni mogu da vide ove velike muzičare i da imaju neku radionicu. A Nišvil ima najveći broj radionica koje u sklopu festivala, malte ne, svi veliki muzičari održe makar sat jedan razgovor, pričaju, daju neke svoje koncepte i tako dalje. I to je nešto što je malo kao stoji u senci, nije u onom prvom planu, ni ne piše na plakatu velikim imenima, velikim slovima, ali je to izuzetno važno i to Nišvil ima. Plus ima određen broj ovih velikih muzičara, ima i ove, kako bih rekao, prelaznih muzika, ima svega, znači jedan veliki festival, najveći festival u Srbiji, ja? I smatram da dosta pomaže kulturu. I ta deca nisu samo iz Niša, ta deca su, ja sam držao prošli put tu radionicu, to je iz centralne Srbije, iz Vojvodine, od Asvucu, to su sve naša deca. Dolaze koja, sa svih strana. Tako je, i dobiju priliku da sviraju sešne, dobiju priliku da sviraju ove male bine, da budu čuti, da budu viđeni, da se oni povežu između sebe i da imaju priliku da otprate radionice. Jer festival nije samo ono što vidiš na velikoj bini, glavnoj bini. Za publiku vrlo često taj deo nije bitan, taj deo edukativni, zato što nisu profesionalni muzičari ili nisu muzičari uopšte, nego su samo... Možda je bitan na neki posredan način jer će kasnije slušati te ljude. Upravo to, upravo ti mladi muzičari će budu jednog dana na bini gde će oni da dolaze njih da slušaju. Tako da kažem, oni koji u momentu možda ne shvataju važnost toga, mi koji smo kao ovaj deo muzičari i kad nađemo na organizatore koji su spremni da, to jest vide na isti način festival, onda je to nešto što definitivno treba podržavati i treba pomoći. Dobro, ali jeste retkost da neko od autoriteta kao što ste vi u toj branši stane iza nečega, da nekako apeluje na vlasti da obrate pažnju na to? Je li bilo neke reakcije možda? Pa da vam kažem nešto, ja ne znam da li je bilo reakcije, koliko je reakcije bilo, jer ja sam posle otišao. Ja sad sam tu nekoliko dana, onda se vratim, dođem, ići ću za Beograd možda u oktobru, ako bude taj jedan koncert za koji sam čuo da postoji mogućnost da Duško Vojković i ja nastupim u jednom zajedničkom dvodelnom koncertu u okviru Bemusa, ako se to ostvari, sa velikim zadovoljstvom. Ali da vam kažem nešto, mene već godinama ne interesuje, u smislu, ja, ne da me ne interesuje ishod, mene interesuje da bude pozitivan ishod. Ali ako to neki ljudi vide drugačije i okrenu protiv mene, to me zaista ne interesuje, kao što je Beogradski festival. Ja sam rekao, bio ovdje Aleksandar Živković, videli ste ga, jedan od ljudi koji je prvu džez muzičare dovodio u Jugoslaviju staru, ne u Srbiju, nego u celu Jugoslaviju i tako dalje. Velikane koje smo mi kao deca videli 60. godine i tako dalje. I on je započeo jam session u okviru Beogradskog festivala koji se tad zvao Newport u Beogradu, u onoj okrugloj sali Doma omladine. Ja sam iz te sale otišao u svet. Mene u toj sali na jam session, on je to počeo još nekih 70-ih ili šta ja znam, mene su čuli 79. Lionel Hampton i povukao me u svet. I ja smatram, zato ja kažem, meni je to uvek bitno da mlad muzičar dobije šansu da bude čut, da bude. I onda kad sam video da nemaju jam session, ja kažem, ljudi, ne možete da pravite festival bez jam session. Ja sam to rekao kao što sa vama pričam javno na televiziji, onda sam stavljen na crnu listu. Ali kaže, mene to ne interesuje, kaže, jednom prilikom Duško mi kaže, Stjepko, svaka bina za nas je ista. Mi volimo da budemo u Beogradu, u Srbiji, bilo gde.
Ali ti, isto oni ljudi koji su došli tamo u, na Siciliji ili ne znam u Norveškoj da te slušaju i njima moraš da... Da, kažete da u posljednje vreme niste mnogo u Beogradu. Ne, nisam. Šta trenutno? Sam ja, od kad sam otišao u penziju kao edukator, ja sam se preselio na Siciliju. Ja sam imao tu nesreću jednu prednu 6-7 godina veliku i dobio od tih 16 šrafova, 3 pločice i ovo ono. Onda sam praktično počeo tamo se oporavljam jer je klima izuzetna. Da. I bio sam sad posljednjih 5 godina proveo veliki deo vremena. Da. Išao sam naravno i za New York i za putovao po svetu, ali sam malo vremena imao. I sad je, nekako mi se zaokruži jedan ciklus od 5 godina i sad želim da provodim, da se okrećem ponovo ka Srbiji. Mislim, ne da budem sve vreme tu jer meni je takva i karijera i život i sve, da putovanja stalna, ali da mi postane baza ponovo. Tako da ću onda, nadam se, biti ne malo više, nego dosta više zapravo i u Beogradu i Nišu i gde god bude mogućnosti. Direktor Nišvila, Ivan Bagović, je na jednoj od preskonferencija rekao da ste vi uz Nišvila od početka, od samog njegovog snimanja. Jesam. I bit ćete tu, evo čak i pre, da, čak i pre. Oni, kad su bili razgovori o tome, Miša Blam pokojni je naravno bio tu od samih početaka. Ja sam napisao kompoziciju koju sam dao naziv Nišvil pre festivala. Bili smo zajedno, bio je Ivan, bio je Magični Ćira koji je napisao jednu knjigu Nišvil. Ja sam imao jednu kompoziciju koja nije imala naslov. Onda sam pitao, to je bila neka, čini mi se, Ivan se seća da je bio jesen, valjda, 94. godine. Ja sam pitao ljudi, ako ima neku ideju za naziv pesme, ako vas podsjeća na nešto. I sad je on imala malo nekog balkanski prizvuk, ima. Izvešćemo je večeras kao završnu kompoziciju sa 4-5 big bendova za ovaj program. I nosi naziv Nišvil, ja? I onda su mi oni rekli, kako ti zvuči Nišvil, rekao, gotovo, to je to. Usvojili ste na prvu. Tako da sam od samih početaka već i sa nazivom bio povezan. A inače smo dolazili smo stalno. Vi ste takođe dobili Nišvilnu nagradu za životno delo. Jesam. Pre 5 ili 6 godine, ne sjećam se tačno. Ja sam mislio da je malo... Čini mi se da je 2013. tako nešto. Ja sam im rekao da mislim da je to malo prerano, a onda su rekli, Šćepko, tako je odlučeno, hoćeš da dođeš ako možeš, ako ne, poslaćemo ti. Onda dolazi, kako da ne dođe. A zbog čega mislite da je prerano? Pa prerano je, recimo da su mi sad rekli da dobićeš za 2-3 godine, ja bih rekao, okej, to mi liči, sad sam 69 skoro, da sam bio 63 godine. Jer mi ostajemo nekako i preko te profesije, i preko muzike, i preko tog kontakta sa mladim ljudima. Ja uglavnom sad sviram sa mnogo mlađim ljudima. I to ja ih ne tretiram kao đake, studente, nego to su, ti postanu prijatelji, družiš se sa njima i tako dalje. I onda ostajemo nekako, mi ne gledamo ogledalo svaki dan i ti si u glavi si drugačiji, nisi ti 63 godine sa 63 godine, nego si isto 30 i tako dalje. Da, pretpostavljam da dobijate neku drugačiju energiju, da vas to podmlađi. Ja sam do svoje negde, bar do 50. godine, bio vrlo često najmlađi član orkestra. Imao sam sreću, recimo predno 15 godine to bilo, a imao sam već preko 50. Svirali smo u Harlemu, bilo je jedan veliki koncert u Apollo teatru koje je televizija snimala 31. decembar. I to je retko kada oni stave 31. decembra džez ili nešto, ali to je takva bila neka odluka. I bila su mnoga velika imena. Ja sam svirao sa Clarterijem i nas dvojice smo bili gosti sa Harlem Reunion bandom. I kad su ljudi krenuli da izlaze na binu, to je trajalo jedno 5-6 minuta, pošto jedan imao 97 godina, drugi 94, a Clark, koji se pridržavao za moje rame, ali išao na svojim nogama, je tad imao samo 86-7 negde ili 85, kaže, Stjepko, ja sam jedan ovde od mlađih. Rekao, vidim, Clark, ja sam daleko najmlađi. To je specifično za džez, generalno. Pa, u džezu jeste, ja ne znam za druge... koliko je u drugim profesijama moguće da ima isto. Čini mi se da su džezeri nekako da sviraju i u tim poznim godinama, da ne odustaju od muzike. Ali kažem, kod nas je to isto, pošto mi nekako u toku tih naših karijera i spoticanja i jao da sam ovo znao nekad, dođemo do toga da jako važno je da prenosiš to što si skupio ta znanja i da ih deliš. Prosto da ih deliš sa ovima mlađima. Što kaže, kad mi kažu hvala, ne znam,
šta je hvala, ja sam ti dao uniform. Kada si me pitao u kom pravcu je, ne znam, ova ili ona ćevabžnica, ili ono, ja ti kažem, idi tamo desno, ideš 2 km, ali ti si napravio, ti si išao put, ja sam ti samo dao informaciju. Znači. Jeste vidjeli takvu neku možda mladu nadu u Nišu ovdje, znate li neko ko bi mogao da postane? Sad sam tek jedan dan, za sada još nisam, ali nije isključeno da ću da vidim. Uvek, skoro uvek kad je ovakva neka manifestacija nekoga... Jel ima neko ko bi baš vašim stopama krenuo ako bi svirao trubu? Pa ne znam. Niste vidjeli? Da, nisam za sada video, ali da vam kažem, u posljednjih 20 godina je bilo dosta mladih ljudi koji su krenuli ne da se razvijaju, nego ovako da idu napred. Strmoglavo naviše. Da, kako im krenu kasnije karijere, to je, ali mi imamo sad, u Srbiji imamo, nisu svi u Srbiji u momentu, ali imamo sjajnih muzičara. Pa da vam kažem nešto o odsek na Jazz Akademiji u Beogradu, koji sam započeo naravno sa muzičkom akademijom. Oni su me pitali pre onih 7-8 godina da im pomognem da se postavi taj odsek. Na kraju se svelo da su to mladići koji svi sjajno sviraju i svi su entuzijasti, to je meni bilo važno. I svi su na neki način vezani za mene bili, ili su bili vezani preko Graca i akademije ili nekih drugih akademija gdje sam ih ja usmeravao, pričao, ne znam, sa nečijim tatom ili mamom, slušaj, moraš da ga šalješ tamo, skupite pare kako znate umete, ali vredeće jednog dana. Evo, Nišlija Nenad Vasilić je isto u Gracu završao. Kako da ne, on je završio, da. I on je sjajan muzičar. Sređivali s njim, kako da ne, on je sjajan muzičar. Jeste, ima još ovaj ko radi kao asistent na akademiji, moja Nišlika, ova Vesna Petković. Da. Vesna je, ja mislim da je ona baš iz grada, iz Niša. Da. I ona je bila ona sad radi kao docent na akademiji u Beogradu. Tako da kažem, sve te veze, sve to važno, cela ta scena kad se poveže, pa imate ove koji su nekad bili jako mladi, sad su nekih mlađih srednjih godina i uključeni su u edukaciju i ta znanja su se polako širila, prenosila iskustva naš starih i sad mi imamo sjajnih muzičara. Recimo, ako bi uporedili ovo što imamo danas u Srbiji sa onim što je bilo pre 30, 20, 30 godina, ogromna razlika. Ako uporedimo sa 10 godina, velika razlika. Sa 30 je ogromna. Nas je bilo nekolicina kad smo krenuli sa ovom. Dobro, ali sad kreće tu i džez odsek na akademiji i ranije si išlo u inostranstvo za sve. Jeste, nekad je moralo se ide u inostranstvo. Ali i dalje bi bilo, mislim, sjajno kad bi ove institucije, sve koje su vezane za kulturu, te već kako se koja zove ministarstvo za kulturu i svi ostali koji su vezani za kulturu, kad bi pomagali džez malo više, jer svi ti mladi koji završe škole, oni treba nešto od nečega da žive, treba nešto da rade. Recimo po Evropi, da vam dam prosto jednu ideju, skoro po celoj Evropi na običnim, znači nižim muzičkim školama, srednjim muzičkim školama postoji najmanje 1-2 predmeta koji su vezani za džez. I to su mladići koji su završili džez akademije i koji sad rade u sistemu edukacije, predaju klasične školama, edukacije, da. Znači još uvijek nije krenula cela, recimo u Beogradu ima u okviru muzičke škole Stanković ima ceo odsek za džez. Ali postoje mnoge škole, na primjer u manjim gradovima, gdje bi mogao, Niš ima ogromnu muzičku školu, veliku muzičku školu, jel? Kad govorimo o onim nižim i srednjim i tako dalje. Da se uvedu ti predmeti džeza. Prvo upoznavanje sa džezom, pa onda osnovi teorije, improvizacije i tako dalje. Gdje ti mladi ljudi koji će sada završavati, a ima sjajnih muzičara, da dobiju neka zaposlenja, jer samo sviranje je praktično malte neko hobi, ne možeš da preživiš od njega, to je lep hobi. Da bi ga držao na visokom nivou, moraš stalno da radiš i da vežbaš, možda si u toj profesiji, i onda jedino što ti je neki ono support system, kako bi rekao, nešto što te pomaže je da radiš u edukaciji. Malo čas ste pomenuli pre ovog razgovora jedan zanimljiv koncept, da bi možda mogla gradske ustanove da nekako sufinansiraju te džez događaje, da otvore neki kafić ili neko mesto gdje bi se džez non stop svirao. Pa evo recimo ovako, imamo, govorimo o pozorištima, svaki veliki grad, ovo pričamo u Beogradu, imamo Beogradsko pozorište na Krstu, Beogradsko pozorište
pozorište na terazijama, sve kako su, ne znam da li su neki menjali imena, ali to je, grad stoji iza toga, grad pomaže, jel tako? E, zašto ne bi postoji, ja sam to pre 20 godina počeo da im prije, zašto ne postoji Beogradski jazz klub, znači Belgrade Jazz Club, za, i da svi u svetu znaju da postoji jedan klub gde uvek ima programa i da iza toga stoji grad. To bi možda, možda i uživjelo. Kombinacija grad, republika i tako dalje. I to bi bilo jedno od mesta za početke. Ja se sećam pre dosta godina, na primjer u Švedskoj, u manjim gradovima nije bio jazz klub, ali je bio alternativa u kojoj je bilo i džeza i ove neke sad drugih stilova, novih, jer oni će kažu, a gde ćemo mi grdni? Tako da može, ne mora da bude isključivo 7 dana jazz, može da, jel da? Da bude i alternativne ove malo scene i tako dalje, ali naravno da postoji mogućnost, nego to treba nekako, treba krenuti. Obično kad dođu ti ministri, jel, oni ljudi gledaju prvo, oni znaju najbolje ono što se u njihovim, kako se sferama. Kaže, u sferama dešava. I znaju da strašne rupe i onda popunjavaju, gledaju koliko može. A isto tako možda manje znaju da ovim nekim drugim delovima ima i još većih, kako bi rekao, potraživanje. Znači, za džez je bukvalno ono, nema ko... Malo čas, to jest, kada smo radili intervju sa gospodinom Larijem Vučkovićem, kazao je da je za vas proba sa pet big bendova bila ono očas posla. Pa nije očas posla, nije lako, nije lako. Samo ja... Možda... Da, nije lako zato... Posmatračima delo je tako, kao da... Da, zato što kad se radi na taj način, morate predstaviti ljudima da to će tako da ide i moram da znam tačno šta ću da kažem, ali imam tu veliko iskustvo, ja sam prošao tu u školu sa Lionel Hampton Big Bandom u svoje vreme i znam kako se rade te stvari. Kasnije 30 godina sa Clark Terryjem i njegovim Big Bandom, više od 20 godina i tako dalje. Tako da imam iskustva i ovaj, sad ovde, mislim, i Bog da nam bude na pomoći, zato što su ogromne dve bine i te slušne. Dobro, ova emisija će biti emitovana nakon otvaranja Nišvila, ali da. Kako je vama zvučalo to sve na probi? Mislim da će bude odlično, da će bude sve u redu. Odlično. Hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Gledali ste emisiju 15 minuta, ja sam Vesna Milić-Radosavljević.